koji je doneo ovu fenomenalnu majicu. Tima Stošića. Eto ih i Maki Beki rukavice, koje će biti u sledećem krugu. I ajmo sada. Prvo pitanje je za tebe. U kom klubu Darko Stošić trenira kickboks? Darko Stošić trenira u Krok Cup timu sa Mirkom Filipovićem. Tako je, ali gde trenira u Beogradu kickboks? U Car Dušan Silni. Ajmo dalje. Za tebe sada isto pitanje. Gde Darko Stošić u Beogradu trenira kickboks, odnosno stand-up? Ne znam. Morat ćemo sada pukom srećom. Ajmo, ovaj ovde momak je prvi se javio i rekao da zna. Imao sreću jer imaš aplikaciju. Imam. Pokaži nam je ovde u kameru. Da nema laži, nema prevare. Evo aplikacije. Aplikacije Telegrafa, bravo. Ajde, u kom klubu Darko Stošić trenira stand-up ovde u Beogradu? U kickboks klubu Sinđelić. Tako je, bravo. I reci mi, na kom turniru se Darko poslednje borio ovde u Beogradu? Na CFL-u. Tako je, bravo. Bravo, momak, osvojio si zasluženu majicu. Bravo, mali. Svega nisam očekivao da će ovoliko ljudi doći, pogotovo ovih mlađih uzrasta, ne mogu da opišem koliko mi je drago i stvarno sam prijatno i iznenađen. A što se tiče meča i svega toga, treniramo svaki dan u principu, to ono aktivno, ali ne verujem da će meč biti tek tamo posle nove godine, tako da bit ću spreman kad to vreme dođe. Za to vreme samo treniram i to je to. Malo se ću sad posvetiti, da kažem, svim mojim ljudima koji me prate, pokušat ću sve da ih ispoštujem, da se slikamo danas i družimo i to je to. Iskreno, mislim, u Zagreb ću ići svakako, kad se to zakaže, a pre toga možda odem sad, imam neku ponudu, da odem možda do Nemačke, tamo u FD Gym, da odem tamo malo da treniram sa njima, tako da će mi to prijati i bit će super. Za ovo slobodno vreme, pošto su me dosta ljudi sad pitali što tiče majice i svega toga, sad u naredne nedelje će biti, izaći moji novi modeli majica, tako da će svi moći koji budu hteli da kupe majicu i to je to.